Vreme leti. Do sada smo pričali priče, ali život je i matematika. Koliko imaš godina? Pošto je jednorog? Kad polazi voz? Danas učimo brojeve i vreme. Od 0 do 12 nema logike, to je stara garda. To moraš na pamet. 1, 2, 3, pa sve do 11 i 12. To je abeceda matematike. Od 13 kreće logika. Uzmeš broj, recimo fija, i zalepiš mu cen. Fircen. To je kao Lego kockice. Ali pazi, kod 16 i 17 smo lenji. Nije zekscen, nego zehcen. Nije zibencen, nego zibcen. Gutamo slova da bi išlo brže. E sad, mali šok. Od 21 pa nadalje Nemci voze u rikverc. Ne kažu 21, nego 1 i 20. 21. Prvo jedinica, pa desetica. Koliko baka ima godina? 5 i 80. 85. Mozak mora da ti radi unazad. 85, 43, 39. A vreme, kako pitaš? Kod njih je to bukvalno koliko je kasno. Ili formalno koliko je sati. Evo kako se to kaže. Wie spät ist es? Wie viel Uhr ist es? Postoje dva načina. Prvi je robotski, zvanični. Samo čitaš brojeve. 10 i 15 je, znači 10 ur 15. To koristiš na stanici i aerodromu. Ali u životu koristimo pre i posle. Nah je posle. For je pre. 5 minuta posle 10 sati je 5 nach 10. Još jedna stvar. Nemci vole da dele sat na četvrtine. 15 minuta je Viertel. Viertel nach ili Viertel vor. Also, Viertel nach 4, Viertel vor 5. I najveća zamka, halb. Kad Nemac kaže halb neun, to nije 9 i 30. To je pola puta do devetke, znači 8 i 30. Uvek oduzmi 1 sat. A šta se desi ako zakasniš? U Nemačkoj je to zločin. Elza, molim te, objasni im pravila da ne bi nadrljali. Pazite na zamku. Ako ti Nemac kaže Viertel vor 8, to je 7 i 45. Ako dođeš u 8, kasniš 15 minuta. To je u Nemačkoj neoprostivo. Vreme ističe. Skini aplikaciju, skriptu i vežbanku da naučiš da gledaš na sat kao Nemac. Linkovi su u opisu. Tik-tak. Sada znaš koliko je sati i koliko šta košta. U sljedećoj, posljednjoj A1 lekciji putujemo kroz vreme. Učimo perfekt. Kako da ispričaš šta si radio juče. Vidimo se u prošlosti. Čus!